Ok, 8:10, dakle sada je otprilike trenutak da snimim sutrašnje izlaganje za radionicu koje se tiče evolucije telefonske sekretarice koja se svodi na kućne servere. Ok, da promenimo sada ekran i na ekranu će biti ovo. Dakle, evolucija telefonske sekretarice kućni server, evo je prezentacija, ona je planirana za sutra. Šta je to telefonska sekretarica? Većina omladine koja sluša ovo izlaganje neće ni znati. To je bio jedan ovakav uređaj koji je imao neku mikrokasetu u sebi i služio je za nerviranje sagovornika koji nemaju o čemu da pričaju, dakle ne mogu da ostave poruku, nego su zvali samo da bi pričali, zato što je telefonska sekretarica ispričala kratku poruku, dobar dan, dobili ste broj taj i taj, ostavite poruku, a ako nema poruke, onda vam samo besno tresnu slušalicu jer nisu hteli da ostave poruku, već da pričaju sa vama. Dakle, to je bio uređaj koji je bio popularan negde 90. godina prošlog veka i još ćemo se na to vratiti. On je nestao sa mobilnim telefonima, ja uopšte ne znam da to neko sada ima i da to neko sada koristi, ali ono što mislim da je budućnost, to je ovaj uređaj ovde. A taj uređaj je zapravo server peja.freedombox.rocks koji ja koristim za moju nastavu, za mojih 4, 5, 6 predmeta koje imam i za svoj home page, i to se sve nalazi na jednoj maloj Raspberry Pi mašini, o čemu će još biti reči. Dakle, o telefonskoj sekretarici preuzete slika sa Wikipedia, imate kao answering machine priču o njoj. Ok, organizacija ove, da kažem, radionice, plan je bio da ona traje otprilike 1 sat i da vam ja pokažem kako se podiže server, pošto su to sve, kao što znamo, trivialne i krajnje jednostavne stvari. Onda sam juče snimio negde sat i po, a danas sam snimio još pola sata i ostalo je još jednu pola sata da snimam, tako da očigledno u taj time frame nećemo moći da se uklopimo, a pritom nisam snimio glavni deo, to je teorijski deo, šta mi zapravo hoćemo da postignemo. Tako da će sutra biti prvo emitovan teorijski deo, a onda posle toga, ako vas zanima ova priča, praktični deo će biti dostupan za nekakav download, već ćemo to na sajtu da se organizujemo nekako i na neki način ćemo biti saopšteni. Dakle, prvo, uvodni teorijski deo, to je ovaj deo koji sada pričam, koji će da završi sa krajem prezentacije. Dakle, tu će biti prezentacija, bit će nekoliko slika i bit će nekakva priča. Uglavnom ćemo se baviti društvenim implikacijama tehničkog razvoja, tehnološkog razvoja i ciljem kako da računari koriste pre svih nama, dakle svojim vlasnicima, ne prvo nekom drugom, a onda možda malo i nama, koji smo zapravo korisnici, koji bi trebalo da budemo korisnici tih računara. Dakle, poenta je da stavite computing i vaše podatke pod vašu kontrolu. Dakle, ako ja imam neke svoje podatke, ja hoću da ja kontrolišem te podatke. Taj deo može da bude relativno interesantan i meni je bio interesantan zato što neki spoj prava, sociologije, razmišljanja o budućnosti, futurologije, šta god, i tehničkih mogućnosti koje su, bar što se mene tiče, uvek bile procenjene da bit će to jednog dana, a nisam u tom momentu kad sam to govorio znao da to već samo što nije izašlo ili već postoji čak. Ok, ovaj uvodni teorijski deo neće zahtevati neko veliko tehničko znanje, bit će prilično jednostavan i bit će prilagođen ljudima koji nisu eksperti u oblasti. Praktični deo se bavi time kako se sklapaju i podižu mali serveri, tu će biti nekoliko različitih varijanti tih malih servera. To će ipak zahtevati malo tehničkog znanja, neka moja procena je bila da ne zahteva ni malo tehničkog znanja, međutim onda posle kada sam uzeo da snimam, ispostavilo se da baš i nije tako to ni malo tehničkog znanja, jer i brojni moji kolege koji ne rade to na svakodnevnoj bazi, trebalo bi nešto da još malo pogledaju, vide, nauče, te zbog toga mislim da će biti malo ipak zahtevnije. Zbog epidemije ili pandemije, zovite kako god hoćete, zarazne, ne može uživo da ide radionica, a inače bi bilo teško zato što je nam bilo potrebno puno internet konekcija, trebalo bi ljudi da dođu sa svojim Raspberry Pi-evima, sa svojim nekakvim računarima gde će da formatiraju microSD kartice ili SSD diskove, dakle ne znam tačno kako bi išlo, to je najbolje da čovjek sam sedne, stavi kafu na sto i krene jedno popodne kada je ružno vreme da se igra sa tim i da podigne svoj server. Dakle, zbog mreže bi uglavnom bilo teško, ja sam se isto ovde namučio da dobijem potrebne privilegije i to u minimalnom obimu, neću vam prikazati mail server pošto bi bilo malo previše da tražim da mi port 25 izađe izvan fakulteta itd.
Okej, okay, možda će biti malo dosadan taj praktični deo, zato što obiluje pauzama sa čekanjem da se nešto desi. Naravno, neću ja da snimam te pauze i tu sam primenio dva metoda. Jedan metod je da idu paralelno dve stvari, tako da kad nešto treba da se pauzira, gledamo da radimo nešto drugo. To je u praksi zaista tako. Međutim, za nekoga ko sluša to prvi put, ne verujem da će da bude lako, zato što će da bude prepuno zabuna. Čekaj, jel sad radi prvi server, drugi server, o čemu se sada radi? Dakle, tako sam snimio jedan deo prezentacije, nisam siguran da će baš da bude, da je to optimalno rešenje. Druga varijanta je pravljenje pauza, to može da se radi, međutim, onda snimanje beskonačno traje. U ostalom, vidjet ćemo, u zavisnosti od interesovanja za ovu radionicu, kakva je situacija i šta može da se uradi, da se možda snimi ponovo nešto ili da se snimi na neki drugi način. O tom potom, vidjet ćemo kako je interesovanje. Šta je problem? Problem je podrazumevano predznanje, jer je grupa slušalaca koju imamo potpuno nepoznata. I zbog toga ja moram da pretpostavim nekog uobičajenog slušalca, neki moji pretpostavljeni slušalac je neko ko je položio praktikum i softverskih alata u elektronici kod mene na drugoj godini odseka za elektroniku, modula za elektroniku, kako se god to zove, međutim ne mora čak ni to, vidjet ćete već, pa u zavisnosti od toga što vam nije jasno, doučite da možete da pratite. Dosledno ćemo da se pridržavamo pedagoškog pristupa, pedagoški pristup je od komplikovanog ka jednostavnom, dakle ja ću prvo ispričati ono što zapravo radim, a to je malo komplikovanije od onih najjednostavnijih servera koji se iz grafičkog user interfejsa formatiraju. Ok, pa da počnemo sa teorijom. Disclaimer, prvo da odreknemo se velikih stremljenja. Ko sam bre ja, to je odgovor, ne, to je samo pitanje, neuobičajeno pitanje, ma ko si bre ti da pričaš ovo? Pa, bre, ja sam redovni profesor na ETF-u na katedri za elektroniku, dakle, nikakve veze sa računarima nemam u onome što predajem, makar nisu oni meni osnovna tema za proučavanje. Na Google Scholar, gde sam ja, ups, ovde bi sad trebalo da se otvori browser, hopefully, evo ga, otvara se browser i tu se otvara Google Scholar, dakle, ja sam tu na Google Scholaru, ups, i to su neki radovi i kad pogledate te radove šta sam ja radio, vidjet ćete da apsolutno ništa ne postoji od radova koji se tiču neposredno računara, servera. Dakle, ima nešto vezano za računare, ali uglavnom sa korisničke strane gledanja. Završio sam matematičku gimnaziju koja se u moje doba zvala OVRO-MTS, obrazovno vaspitna radna organizacija matematičko-tehničke struke Veljko Vlahović za zanimanje programer. A inače sam analogni elektroničar, odnosno energetski elektroničar, te opet nemam nikakve veze sa računarima. Računari su mi nužno zlo i hobi, nisam formalno kvalifikovan, mada mi je zanimanje prvo koje sam stekao programer iz matematičke gimnazije, međutim moji serveri rade i ja ih koristim i to želim da podelim sa vama. To iskustvo koje sam kao priučen stručnjak za servere, ne stručnjak, kao priučen za servere stekao. I nikada nisam voleo manipulaciju, niti sam bio mainstream i zato će ovo dosta biti kritično prema onim uobičajenim reklamama za cloud i za savremene tehnologije koje vama oduzimaju neke sposobnosti da kontrolišete vaš sobstveni computing. Dakle, evo ovako, malo istorije, da počnemo sa telefonskom sekretaricom. To je onaj uređaj koji sam vam pokazao, to je ovaj uređaj ovde, sa leve strane. Dakle, telefonska sekretarica je automat koji odgovara na pozive i beleži poruke i to je bilo popularno 90. godina prošlog veka i to je u to doba u Americi, kad sam ja bio tamo od 93. do 95. u Americi je imao svako. Dakle, svuda je bila answering machine gde vi ostavite poruku. Ja sam naravno 95. donao jedan answering machine i doživeo potpuni fijasko sa primjenom, dakle, to niko nije voleo zato što većina ljudi koji su zvali nisu zvali da bi ostavili poruku već da bi pričali i onda im to nikako nije odgovaralo da im se javi neki automat koji kaže ostavite poruku i javit ću vam se možda jednog dana. Taj automat kad uzmete sada da pogledate je relativno složen. On ima u sebi mehaniku, elektroniku, zvučnik, mikrokasetu, magnetski materijali na mikrokaseti, dakle jedan prilično raznovrstan uređaj.
kažem, nepopularan među ljudima koji nemaju šta da kažu, to sam ja pravio viceve na tu temu svoje vremeno, i postalo je jasno da na kraju telefonske linije, tada je postalo jasno, može biti automat. Dakle, da vi zovete telefonom i da vam se ne javi nužno čovek sa druge strane žice, nego da vam se javi neki automat i da taj automat nešto uradi. Sa mobilnom telefonima, posebno sa smartfonom koji je sve prisutan, to telefonske sekretarice, odnosno answering machine, gubi značaj. Prvo što možete voicemail da šaljete kako hoćete. Drugo, ljudi su uglavnom dostupni na tim svojim smartfonovima gde god da su. I jednostavno, telefonska sekretarica izgubila značaj. Međutim, ona je meni ostala u sećanju kao automat na kraju telefonske linije. I dalje na kraju telefonske linije može biti i jeste nekakav automat. Za početak, danas je to dominantno ADSL modem, odnosno router, koji vam služi ako ništa drugo da vaš mobilni telefon, i to smartphone, se zakači za internet, pa da možete jeftinije da telefonirate koristeći Viber ili neki od, ne znam nijakoliko desetina sličnih servisa koji su negde u nekoj zemlji popularan jedan, u nekoj drugoj zemlji popularan neki drugi. Pitanje koje se sada postavlja, na koje ja pokušavam da odgovorim, je može li još neki automat biti na kraju telefonske linije? Ok, ajde još malo istorije da vidimo razvoj kućnih telekomunikacija, ali to nije razvoj kućnih telekomunikacija u svetu, nego kod nas. Dakle, 1960. i neke godine, to je doba koja se čak ni ja ne sećam, je veliko dostignuće bilo dobiti telefonsku liniju, odnosno imati telefon. Ja koliko se sećam, mi koji smo u centru Beograda bili, dobili smo 70. i neke godine telefon, se još sećam tog broja, na pamet, i onda je posle promenjen za neki drugi, ali to je bilo dostignuće. Naravno, taj telefon je bio dvojnik, što je posebna radost. Dakle, samo zapišem da ovde sklonim jedan blanko koji je ovde višak. Dakle, 196X i blanko, to je sad uobičajena korekcija za finalnu verziju. Dakle, razvezati dvojnik je bila nauka čak do 2000 i neke godine. Dakle, dosta veliki problem sa dvojnicima, gde imate nekoga ko želi da priča satima, a vi imate nešto hitno da javite, jednostavno to deljenje telefonske linije bilo prilično veliki problem. Onda se pojavio ASDN ovde, ja ne znam tačno kada se to dogodilo, to je negde bilo krajem 90-ih, početkom 2000-ih, kažem, ne sećam se, mislim čak pre da su bio početak 2000-ih, znam da sam negde aplicirao u blizini fakulteta po nekoj kiši da sam se smrzao i nikada nisam dobio taj ASDN. Dobiti ADSL je onda posle već bila nauka, međutim, taj ADSL koji se dobijao, ne znam, 2000 i neke godine, ali to 2000 i neke, recimo, posle 5. i 6. U startu nisam uzeo jer mi je se sve bilo smučilo i nisam se bavio mrežama i računarima jer jednostavno ASDN nisam dobio i tad sam digao ruke od toga. Naravno, sada je nauka da dobijete optiku, međutim, to zavisi od delova grada. U nekim delovima grada vas ugnjave, kao što mi se danas desilo telefonskim pozivom, još niste prešli na optiku, da, šta će mi optika, a u drugim delovima grada gde vam treba optika, e, tu nema optike, ne postoji mogućnost. Dakle, da li mi treba optika ili mi ne treba, tamo gde sam, meni ne treba optika za sad. Da li će ambicije da mi porastu, ne znam. Šta je danas uobičajeno? Danas je uobičajena kućna konfiguracija da imate telefonsku liniju fiksnu. Taj telefon fiksni, ne znate ni gde vam je u stanu, jer svi koriste uglavnom mobilni, negde je zaturen, a ta vam je telefonska linija potrebna da bi na nju zakačili spliter. Taj spliter vam odvoji jedan kraj ka telefonu koji malo možda i koristite, ali ga uglavnom ne koristite, i na ADSL modem router, dakle samo trenutak, modem slash router, dakle, to je neki slajd, ne znam ja koji broj. Dakle, na modem router i odatle vi dalje imate internet. I to je ono što je važno. Vama je telefonska linija, ulazi internet u stan. By default, dakle, ako ništa ne tražite posebno, odnosno nećete platiti jedno 600 dinara, 5 evra mesečno, IP adresa je dinamička, što će reći da ta IP adresa može da se menja. Kako resetujete modem, dobijete nešto. I drugo pitanje je za kog ste firewalla i koliko su vaši portovi vidljivi, dostupni, dakle, ne znam. Ja imam statičku IP adresu. Može da bude i statička, to vas košta otprilike 600 dinara mesečno i čini mi se da je kod svih provajdera tu negde ista cena. I sad postavlja se pitanje šta će vama statička IP adresa, a nju ćemo da istražimo ovde. Dakle, zamislite razliku između kućnog telefona i telefonske govornice. To vam je razlika između statičke IP adrese i dinamičke IP adrese. Dinamička IP adresa je kao telefonska govornica. Vi možete da zovete koga hoćete, on ne zna odakle ste vi zvali,
zapravo zna, taj broj može da se identifikuje, to nije nikakav problem, ali to nije neki broj koji je fiksan, koji je stabilan, koji je vezan za vas, gde on može da zove vas. Dakle, bit će još priča oko toga. Što se tiče kućnog telefona, kućni telefon je bidirekcioni. Možete vi da zovete nekoga, ono, full duplex. Full duplex po pitanju poziva. A može i neko da zove vas. Zato mi je potrebno da imam statičku IP adresu da bi mom računaru, mom kućnom serveru mogao da pristupa bilo gde iz sveta, bilo ko. Naravno, nije mi cilj da pristupa bilo ko, nego da pristupim ja gde god se nalazim. Epilog, sve se promenilo. Roaming, sećate se te priče, sad uzmete, zovete nekoga u nekom inostranstvu, long distance calls, kako to ide, pa to uglavnom danas ide preko interneta. Dakle, zakačite se negde za internet i onda sa nekakvim voice over IP sistemom komunicirate sa kim hoćete. Prema tome, roaming, long distance calls, to je jedna ideja, jedan poslovni model koji dobrim delom odlazi. Dakle, jedino što je potrebno je da se zakačite negde na wireless LAN sa vašim mobilnim telefonom, smartfonom i time ste završili posao. Međutim, šta ćemo da radimo sada? Sada ćemo da istražimo malo više dalje mogućnosti naše IP adrese, statičke IP adrese. Dakle, da zakačimo automat koji je nalik na telefonsku sekretaricu, samo neće biti telefonska sekretarica, na kraj telefonske linije. Sadašnjost, kao što rekoh, dakle, ne više istorija, je ADSL. ADSL šta je? Evo ga ovde na Wikipediji, evo i ovde imate na Wikipediji malo šire objašnjenje. Imate broj telefona, dakle, vi imate sad dva broja u stanu. Jedan je broj telefona koji imate, dakle, neko hoće voice da vas zove, glasom da vas zove, na fiksni telefon. I imate IP adresu, uobičajeno jednu IP adresu. IP adresa se by default menja, dakle, dobijete ono što dobijete, što je dostupno, i tu postoje neki istorijski razlozi, zato što obično niste bili stalno povezani na internet, nego ste se povremeno preko dial-up modema povezivali, pa onda nije ni bilo potrebno da imate statičku IP adresu da koja se čuva samo za vas stalno. Sada ste manje više stalno na internetu, prema tome kad zauzmete jednu adresu, nema baš neke naročite potrebe da se svaki čas ta adresa menja. Excuse me. Dinamička IP adresa je, rekoh, kao telefonska govornica, statička IP adresa je kao telefon u stanu. ADSL, frekvencijsko zauzeće, to je skinuto sa ova dva sajta, dakle, skinuta je slika, preuzeta je sa, evo odavde piše, dakle, preuzeta i licenca je ispoštovana. Ovde od 0 do 4 kHz vi prenosite fiksni telefon. Sve preko toga se koristi za upstream i downstream, zato što je asimetrična veza, dakle, upstream, upload radite obično manje nego što radite download, dakle, koristi se za digitalni prenos. Ovde, između, ta dva frekvencijska opsega odvaja vaš splitter. Šta je splitter? Evo ga splitter. Splitter, ulazi vam telefonska linija ovde. To bi verovatno trebalo da budu raznobojni kablovi, ali ja sam napravio kablove kakve imam. Ulazi ovde, ovde vam izlazi prema ADSL modemu ruteru, a ovde ide prema fiksnom telefonu. I to je to. Dakle, taj splitter vam odvoji ova dva frekvencijska opsega. Prema telefonu probaci ovaj crveni, prema vašem ADSL modemu ruteru probaci ovo zeleno i plavo. Ok. Dva broja telefona. Pravi broj telefona, na primjer, ovaj je svuda okačen web, pa može svako da me zove, što u prevodu znači da telefon nikad ne zvoni jer je isključen. Ovo je, recimo, fiksni broj telefona. Taj broj telefona važi iz celog sveta, zato što je sa ovih plus 381, dakle, imate neki out dial koji je obično 00, 381, 111 i tako dalje, i na njemu nije ADSL u ovom slučaju, ali bilo koji broj kućni možete da zamenite ovde, koji naravno neću da dam, i taj broj je nešto što je fiksni telefon na koji možete da zovete nekoga u stanu. Služi za pravo telefoniranje, što je dobrim delom već zaboravljeno sa fiksnom telefonijom. Taj broj je vezan za kabel koji ide do vas, u vaš stan, za telefonsku paricu. Samo trenutak da napišem za telefonsku paricu. Jer sad ćemo i da popravimo malo slajdove. Sve se vezuje na njega, ne toliko za broj koliko za kabel. Dakle, ono što je najvažnije, najvažnije je da imate kabel, da imate fizički medijum koji prenosi signal do vašeg stana. Druga stvar je IP adresa. Na primjer, 147.91.10.81. Samo da ja to URL-ujem, dakle da zapišem 147 i tako dalje. Zašto? Zato što će biti ideja da ako ovde kliknete, otvori se moj server, dakle ovde je ovaj server pafreedombox.rocks.
Ova adresa je otvorena samo za sutrašnju prezentaciju i odmah posle prezentacije će biti zatvorena. To je javna adresa, ona se vidi iz celog sveta, isto kao i ovaj broj telefona sa 381. Poželjno bi bilo da je statička i to je vaš broj servera, dakle broj vašeg računara. To je adresa gde se vi obraćate nekom računaru. Poželjno je da imate, evo još jedna slovna greška, da imate, dobro i to ćemo da popravimo. Poželjno je da imate sve portove otvorene, sve, to je od 1 do 6, 5, 5, 3, 5, dakle, još će biti malo reči oko toga. To već morate da vidite sa vašim provajderom. Neki provajderi, pogotovo u inostranstvu, ne daju vam da koristite e-mail, pa vam blokiraju port 25 ili tako nešto, dakle, zavisi, kažem, od provajdera. Sa provajderima je obično muka, zato što obično provajderi ni ne znaju šta vam provajde, dakle ne možete da dođete do ljudi koji su tehnički pismeni, oni sa kojima razgovarate su obični prodavci i ako imate malo složeniji zahtev, ima problema sa komunikacijom, bar je tako moje iskustvo. Evo već piše moje iskustvo. Statička IP adresa kod nas košta oko 600 dinara, odnosno oko 5 eura mesečno. Moje iskustva su da je bio nightmare dok sam to dobio. Ne zato što to je vrlo jednostavno, popuni se zahtev ili može, može, a onda poslije kad vam to kaže, evo može, pustili smo, ono ne radi, to je radost koja traje dve nedelje. I zašto nisam odmah ušao u mreže? U doba kad su se pojavile računarske mreže, ja nisam hteo da se bavim računarskim mrežama. Zašto nisam hteo da se bavim računarskim mrežama? Zato što je to social activity. Tada je to bilo prilično ekskluzivno, niste imali pristup i onda uvek vam zasedne neko ko krene da filozofira, može, ne može, daću ti pristup, neću ti dati pristup i tako dalje. I onda kažete, ok, važi, hvala, doviđenja, neću to da radim, radit ću nešto drugo, na primjer energetsku elektroniku gde imam svoje žice, bakar, gvožđe, motam transformatore i radim nešto što mogu da radim bez zavisnosti od okruženja. Sadašnjost, evo ga, ADSL modem router, ovo je MTS-u kakav ja happen to da imam. Šta svetli zeleno, Power DSL, Digital Subscriber Line, internet je isto aktivan. Kao što vidite, na četiri LAN-a nije povezano ništa. Wireless LAN bi trebalo da je aktivan, ne znam zašto ovde ne svetli, verovatno u datom trenutku nije bilo ništa. I idemo dalje. Kada okrenete taj modem router, šta imate sa zadnje strane? Power kabel, DSL, Digital Subscriber Line, dakle to je ona crna žica koja je išla, ta crna žica nije išla ka telefonu, nego je išla ka modemu, greška moja, dakle, hop, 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 gde je to bilo? Evo ga ovde, ovo ide ka modemu routeru, a ovo ide nazad prema telefonu, bela žica, dakle to sam pogrešio, što naravno nije nikakvog značaja. I ovde možete da zakačite četiri različita UTP kabla sa četiri različite računara. Naravno, to možete da razvodite dalje, da stavljate još routera i tako dalje, što se obično i radi. Ovde vam nisam to prikazao, nema potrebe da komplikujem. I sad se postavlja sekretarica, odnosno sekretar telefonska, ona bi išla po starom, dakle ona stara telefonska sekretarica na deo na strani splitera do 4 kHz ovde. Dakle, ova telefonska sekretarica se kači na ovaj frekvencijski opseg, na tu stranu splitera. Međutim, sad je ideja da se vi zakačite na suprotnu stranu splitera, dakle da se zakačite na digitalni deo. Samo mu treba na neki način pristupiti. Kako pristupiti? Tako što imate port forwarding, dakle ovu vašu statičku IP adresu koju imate prema svetu, treba proslediti na mašinu koja hoćete da određeni port handle, i to je sve. Naravno, sve sa portovima koji su otvoreni da im se može od spolja pristupiti. Taj server bi mogao da radi mnoge zanimljive stvari. Na taj način answering machine, odnosno telefonska sekretarica bi postala home server ili više tih home servera. Dakle, ja sam u nekom momentu imao nekoliko servera, neki su se bavili video nadzorom, neki su se bavili smart home-om, neki su se bavili mojim podacima, sada trenutno imam samo podatke, ništa više. Da li je tehnološki moguće? Da, moguće je. Moguće je, suprotnu stranu, samo polako. Vi se pitate šta sad beležim, hoću da dodam još nešto na prezentaciju. Da li je to tehnološki moguće? Da, naravno, jeste. Da li je socially acceptable? Ja mislim da jeste, međutim, veliki biznisi ne žele da vi imate individual freedom, ne žele, uvek žele da budu man in the middle. Tako da, nemojte da očekujete od velikih biznisa veliku pomoć za pravljanje nezavisnih kućnih servera. A movie, ovo l.dots, fali backslash, L.dots su lower dots u latehu. Taj movie je film koji ja inače jako volim. Sad će on valjda da se otvori ovde.
On je Bukarkon, evo ga. To je movie koji je... Ne, opet reklame, fantastično. Dakle, to je film Revolution OS. Dakle, stvarno, ovo sa reklamama preteraše ga. Dakle, to je jedan razlog zašto hoću kućni server. Dakle, to je film koji se zove Revolution OS. To ćemo da doradimo na prezentaciji. I u njemu se kaže nekoliko minuta od početka the most politically incorrect of all ideas, individual freedom. Dakle, šta kućni server vama radi, vama omogućava individualnu slobodu. A to je, kao što rekoše u filmu, the most politically incorrect of all ideas. Ok, buzzword, client-server architecture. Ok, meni je grlo malo puklo, sad ćemo da napravimo kratku pauzu. Sada je koliko? 35-25 minuta sam potrošio. Ok, pauza. Pauza, to se radi. Ok, posle malo kafe nastavljamo. Excuse me for that. Evo nas, F5 i evo ga, buzzword. Client-server architecture. Poznata stvar odavno. Dakle, client-server model, evo ga link na Wikipediju, ili model client-server na srpskom. Dakle, prevod, klijent zahteva usluge, server, što će reći sluga, izvršava i traži, daje tražene informacije. Međutim, i ovde vam se upetljao marketing. Kako se upetljao marketing? Tako što ovde svu vlast nema klijent, nego ima server, ima sluga. On naplaćuje sve usluge, ali on ima sve podatke. I to je idealno za poslednju odbranu proprietary software koncepta cloud. Oni drže vaše podatke, obrađuju vaše podatke, za sve su bolji od vas, vi... Jedino možete njima da date sve svoje podatke, da ih oni obrade i da vam to naplate. Prevod, ne damo vam softver, ne znate šta radimo, monetizujemo vašu aktivnost. Dakle, to ne mora da bude monetizacija vas, kao jednog čoveka, nego jednostavno statistički skupi se podaci, vidi se šta ljudi hoće, što ne mora nužno da bude loše, međutim, može da bude kao ono što ste videli sa reklamama, koje su me onemogućile da pustim YouTube link na film. Dakle, mislim, nisu me onemogućile, ali nisam hteo da potrošim 10 sekundi na to. Dakle, jednostavno, nekad zna da bude annoying. I to je to. Vi treba samo da plaćate, to je ono što oni hoće uglavnom. Na oblačenje jeste širenje klauda. Otvoreno, mislim da to baš i ne treba koristiti, pogotovo ne uvek. Suviše velika moć se daje serverskoj strani, svi podaci su tamo. Važnije još od toga, stvara se navika i zavisnost i plaća se mesečni račun koji kumulativno raste. Dakle, ako vam neko kaže da treba u jednom trenutku da date za statičku IP adresu 60 evra, to bi bio problem, 60 evra za godinu dana. Ali ako je u pitanju 5 evra mesečno, to zvuči još i prihvatljivo. Dakle, poenta je da se prvo obezbedi stalan mesečni priliv, i to na način koji je prihvatljiv. Meni je jasan stav da to dobrim delom, gde god je moguće, gde god vam ne treba, treba odbaciti. Da li je to moguće? Pa, u principu, ja mislim da jeste, jer mislim da je moguće, jer 11 godina tako radim, zapravo sada više nije 11, nego je 13 godina da tako radim, dakle 11 na 13, ovo iz reciklirane prezentacije, i vidi se šta sam uradio, dakle napravio sam i ove servere. Ipak, cloud ima određene pogodnosti. A to je pristup podacima, odnosno resursima računarskim, ne samo podacima, iz daljine. Tako je ovaj moj server payafreedombox.rocks koji koristim za nastavu. Mada, tako su se i superkompjuteri iznajmljivali 90. godina, bar kod mene u Boulderu je bilo tako, dakle dobijete nekakav kod koji unesete i onda dobijete nekakav obračun, nekakve ekvivalentne procesorske sekunde negde na nekoj supermašini. Nisam ja to radio, ali sam znao ljude koji su to radili i zapravo kada se pojavio cloud kao neko veliko dostignuće, to mi je delovalo vrlo, vrlo poznato, dakle imate server koji radi negde drugo nešto za vas. Naravno, pitanje privatnosti i gomila pravnih pitanja se tu otvara, u koje najbolje da ne ulazimo sada, jer nije crno-bela situacija. Situacija je siva. Ovde sam malo na oblačenje u tamnim bojama obojio, zato što me ponekad, recimo kada sam ovo pisao, iziritiraju ovi koji nametljivo mi guraju cloud, i onda kažem, ne, neću to baš zbog toga. Razvetravanje. Šta je potrebno da biste vi imali svoj server? Pod jedan hardware, to je sada dostupno, jeftino i tu ćemo da koristimo single board computer sa kojima će još biti reči. Drugo, komunikacija. Ta komunikacija je drastično evoluirala za poslednjih 25 godina. Dakle, od dial-up modema koji je bio nightmare sam po sebi, imao mali protok, došli smo na DSL koji je prilično fenomenalan,
A još bolje od toga je optika. Dakle, protok više uopšte nije problem za sve uobičajene primjene. Software, tu možete da se pouzdate samo u free software koji vi kontrolišete. U principu ga ima, naravno moglo bi da ga ima više. To evoluira velikom brzinom. Jednostavno treba keep an eye on that, dakle da držite na oku i da vidite šta može da vam bude potencijalno interesantno da iskoristite za svoj server. Neka rešenja ću vam ja pokazati u ovoj radionici kako sam ja to uradio za svoje potrebe. To znači da možemo da pravimo servere sami sebi. I kako će se pokazati, ta ideja uopšte nije originalna. Dakle, nisam ja to izmislio, to vam ovde ne dajem neko mnogo veliko i ozbiljno znanje. Evo jedan primer. Taj primer je za 35 evra jedna kamera koja je mogla da se kupi iz inostranstva, stigne vam poštom, već vam je znao jasno šta je to. I to je smart wireless IP kamera. Ok, super. High definition, to je lepo. Međutim, cloud. Which means da vi sa tom kamerom koja se nalazi kod vas u stanu, a koja ima infrared varijantu, dakle može i dnevno i noćno snimanje da vrši, može da se pomera, dakle ima mikromotore koji okreću, imaju i pan i tilt, dakle i povezuje se preko wirelessa na vašu mrežu, dakle po svemu kamera za nadzor vrhunska, koja košta prilično malo, međutim ima taj deo clouda koji kaže da vi sa njom komunicirate preko posrednika. Ok, poslovni model, prodaje se jeftino, zaista odlična kamera. Izvlači se profit iz, mislim, proizvođači izvlače profit iz man in the middle pozicije gde se naplaćuje cloud. E sad, ovi su korektni. Imate čak i opciju da ubacite microSD karticu da radite storage da vam ne treba cloud. Naravno, pitanje je da li vam treba uopšte taj storage, za šta koristite to. Ali, kažem, ono što je glavno to je da se vi navučete da koristite taj cloud. Kažem, ceo sistem je korektan, i ako ste se upecali da koristite taj cloud, i mislim da ste prilično sami krivi. Samo postoji mnogo opasniji cloud providers od ovih. Ono što je problem, problem je što je u pitanju video nadzor. Video nadzor je jedna vrlo, vrlo privatna stvar. Tu baš ljudi ne vole da neka treća strana ima video nadzor u vašem stanu. Šta vi radite, kada vi radite, kako ste obučeni kad prolazite ili niste obučeni kad prolazite kad te kamere. Jednostavno imate osjećaj da vas neko stalno posmatra na taj način. Da li je to racionalno i tehnički opravdano? Sa tačke gledišta poslovnog modela proizvođača jeste. Prodaju vam jeftinu kameru, koja verovatno ima neku dumping cenu, ne znam, možda i nema, ali deluje mi da ima. A onda posle, kroz cloud se to sve naplati vremenom. Međutim, racionalno i tehnički opravdano, susedna soba se gleda preko kina. Evo konkretan slučaj gde proveravate da li neko spava otkriven ili spava pokriven. I sad, to možete da posmatrate preko servera koji je negde daleko, ali možete da uhakujete celu stvar preko VLC media playera, jer on se negde se nađe na mreži šta treba da ukucate, evo ovde piše, i onda vi to ukucate, kažu vam čak i koji je password, i onda vi možete real time da posmatrate susednu sobu preko vašeg modema rutera u stanu. Ova slika nigde ne izlazi iz stana, ova putuje daleko. Pritom, zbog tog dugog puta imate vremensko kašnjenje, rezolucija je zbog toga smanjena, mislim, smanji se rezolucija i radi se kompresija za prenos, i zbog toga mislim da to nije racionalno. Ideja je poslovni model. Kamera kao klijent koja se nalazi u jednoj sobi, server posrednik koji se nalazi u ovom konkretnom slučaju u Kini. Ne mora tako da bude. Ako ima dovoljno korisnika kod nas, sigurno će i kod nas da napravi neku farmu servera za to. Nije neki naročiti problem. Ali u principu negde daleko se nalazi. I vaša slika koja je za probu napravljena ovde ide preko posrednika. I na kraju, računar ili telefon koji se nalazi u susednoj sobi. Dakle, vi gledate rastojanje od koje je u konkretnom slučaju bilo pola metra, jer je tačno iza zida bila snimana osoba da li je otkrivena ili nije otkrivena, to ste gledali preko Kine, preko pola sveta. Dakle, po meni, zar nije bolje kamera iz iste sobe, ista, da se gleda u susednoj sobi direktno? I to je ono što sam pokazao ovde. Dakle, ovo sam uzeo da napravim probu i ta proba je uspela. Dakle, to nije nikad korišćeno ozbiljno, nego je bilo samo za potrebe proučavanja tehnologije. Generalizacija. Cela stvar je počela kod mene sa smart home idejom. Ideja je forsirana s polja kao business opportunity, taj smart home, do nivoa da je postalo annoying, što bi rekli, dakle, dosadno, nametljivo, baš onako iritantno nametljivo, smart home, smart home, smart home. Dobro, šta će mi taj smart home? Da, jeste, ima tu i tamo nešto lepo, da mogu da uključim svetlo, ne uključim svetlo, video nadzor,
da li sam ostavio neku vodu, struju ili tako nešto, teorijski može da bude interesantno, ali baš nešto mnogo da koristim, neću da koristim. Ali ideja je bila da vam se uguraju u stan i da vam se uguraju ne toliko u stan, to je manje bitno, nego da vam se uguraju u mesečni račun. Šta više, na tu temu postoje radovi, to naučni, sa časopisima koji imaju solidan impact faktor, što je meni bilo smešno, gde se ti radovi bave marketinškim pitanjem ko su ti early adopters, koji prihvataju smart home koncept i kako proširiti smart home koncept, nešto što je meni potpuno strano kao tema za naučni rad. Dakle, kažem, ideja je ugaditi se u mesečni račun i pokupiti podatke, ne da vas neko špionira da bi video kako izgledate, to obično nikog ni ne zanima u suštini, nego od ti podaci mogu da se monetizuju, da se proda podatak koliko procenata radi ovo, koliko radi ono, do duše ti podaci mogu da posluže za neke optimizacije. E sad je pitanje ko kontroliše te prikupljene podatke. Video nadzor, kažem, jeste zanimljiv, ali kao što sam već spomenuo, veoma privatan, za to vam je potreban server i to server koji je vaš. Dakle, ne želite obično da imate pristup video nadzoru koji je dostupan na nekome spolju. Ja sam se neko vreme igrao sa tim video nadzorima i sa serverima i na kraju sam ih kompletno izbacio. Dakle, video nadzor samo u nekim izuzetnim slučajima kad mi je za nešto potreban, inače ne osjećam se prijatno da imam to u stanu, da imam neku viziju, neki osjećaj da me neko stalno gleda. Mada, to su biti. Kada je tu server, on procesira podatke bilo koje, ne samo video nadzor. Isti hardware, samo nova funkcionalnost. I računar vam je, kao što kaže Richard Stallman, univerzalna mašina. Njemu software daje funkcionalnost. Promenite software, taj hardware koji upravlja video nadzorom, kako ćete videti u drugom delu prezentacije, on može da se bavi paljenjem i gašenjem svetla, može da bude vaš data server, može da bude vaš web page, može da bude šta god hoćete. Dakle, cijela stvar je multifunkcionalna. Samo podignete nivo abstrakcije da kažete, čekajte, pa šta meni server daje? Server mi daje neke podatke. Ti podaci mogu da budu slika, ti podaci mogu da budu ton, ti podaci mogu da budu file, dakle šta god hoćete. Sve što može da se pretvori u bit, stream, je tu. Funkcije, makar glavne, za kućni server, prvo može da bude web server i to je nešto gde se proslavio GNU Linux sa Apache web serverom. Ja sam web server podigao ovde u vreme korone za potrebe studenta, jer naš fakultetski server u to doba nije baš sjajno radio, nije da ni sad baš mnogo bolje radi, ali u svakom slučaju lakše mi je bilo da to sve administriram u teškim uslovima policijskog časa i mogu da pristupim, ne mogu da pristupim fizički, da remotely ja to sve sredim i to je vrlo lepo išlo sa mojim serverom koji je Raspberry Pi koji ste videli već sličicu. Data server je dosta zgodan da imate pristup dokumentima bilo odakle. Svaki čas vam treba neka potvrda, neko uverenje koje ne znate gde je. Najjednostavnije je da to sve skenirate, pošaljete na Nextcloud u basic formi i da možete da vidite gde vam je vozačka dozvola, koji vam je broj pasoša i sl. Mislim, što se tiče tog broja pasoša, on mi je recimo bio jako zgodan da mu pristupim preko mail servera. Mail server, ovo je dosta zgodno, preko mog servera. Mail server je dosta zgodna stvar, da imate svoj sobstveni email server, privatni, ja sam to imao, samo ovo poput treba zagrada da se primakne, da zabeležim to. Dakle, moj privatni, zapravo to poput može da se izbaci, dakle, to sam nekad imao. Dakle, privatni mail server, Unohost vam to omogućava. I ja sam pomoću Unohosta, to vidjet ćete, jedan programski paket, jedan operativni sistem koji ću vam pomenuti malo, preko Unohosta sam to imao, međutim šta je problem? Problem je to uglavnom radi, ali tu i tamo ima problema što vas doživljavaju kao spamera. I skoro svuda sam uspeo to da sklonim, ali ima posla da dokažete da niste spamer. Onda komunikacioni server, možete da imate svoju telefonsku centralu, dakle centrala, dakle tu fali LA, to ćemo da dodamo, i možete da imate video i audio over IP. Nextcloud, to sada već ima. U doba kada sam prvu verziju ove prezentacije držao negde drugo, to je bilo u jako ranoj fazi. Sada se by default to instalira, Nextcloud Communication Server. Servis za video nadzor i smart home, to je posebna priča. Dakle, za video nadzor ću vam pokazati kako ide. Smart home vam neću pokazati, nego ću samo da vam kažem, pomenem nekoliko smart home opcija. I postoje još neki
da kažemo, manji serveri, međutim, oni su dosta važni po meni. Dakle, to je da imate virtualnu privatnu mrežu, to je dosta zgodno, da možete da se ulogujete po enkriptovanom kanalu do sebe kući i onda da upravljate vašim računarima u kući na taj način. Onda možete da imate remenu, dakle, da imate VNC, dakle, remote access na vašem kućnom računaru. Onda imate kalendar, backup i još neke servere. Dakle, to su različite funkcije koje treba da vam obezbede različiti program. Ovo nisam ja izmislio, dakle, ovo je preuzeto, odnosno mene je motivisalo da ovim počnem da se bavim, odnosno da o ovome razmišljam, predavanje koje je držao Eben Moglen, Freedom in the Cloud. To je bilo 5. februara 2010. godine i mislim da se pravo može reći danas da je to istorijsko predavanje. Zašto istorijsko predavanje? Pa uzmite pa ga poslušajte, sad će vjerojatno da mi iskoči 35 reklama. Dobro, ok, važi, znači sada da gasim ovaj... Evo ga, evo, to je to predavanje, dakle, linkove imate, dobro je, nema, evo ga, Eben Moglen, dakle, to je to predavanje, toplo preporučujem da pogledate, i tada je začet, dakle, tada je opisano nešto što će kasnije postati Freedom Box. Freedom Box je Debian base, Debian je distribucija Linuxa, operativni sistem koji služi za podizanje kućnih servera. Za moj ukus dosta sporo napreduje, ali ideja je, kvalitetno napreduje, ideja je po meni jako dobra, ali bih volao da imam veću funkcionalnost, pogotovo 10 godina kasnije. Tu daje i neke odgovore na pitanja, dakle, ove tri tačkice su nastavak predavanja, dakle, ove tri tačkice izgledaju kao čudo, međutim, nisu one, nego ono, to je drugi deo predavanja, gde se daju odgovori na pitanja, Q&A, evo ga. Part 2 Q&A, dakle, tu možete da vidite kakva su pitanja bila i pitanje i odgovori su trajali, čekajte samo možda da tu kažem second part, jer ako sam ja zaboravio što ove tri tačkice znači, mogu misliti kako će drugi ljudi da posmatruju na to. I ja se sećam toga kada sam gledao i tada sam razmišljao, da, baš lepa ideja, ali ovo single board computer, kako da ne, mislim, bit će to jednog dana, mislim, da. Šta se na kraju desilo? Ja nisam tada već znao za Raspberry Pi. Čuo sam da ima to negde tamo, ali nisam to nabavljao, AliExpress još nije uveliko radio kod nas. Međutim, Raspberry Pi je rešio problem što se tiče kućnog servera meni. Kao i za mnoge druge, za mnoge druge namene, o čemu će još biti reči. 10 godina, samo da zapišemo i to, 10 godina kasnije, opet tri tačkice, imate anniversary predavanje i to anniversary predavanje je u Njujorku isto, samo na Columbia Univerzitetu, ovo je bilo na Internet Society of New York i to je to predavanje koje je ulinkovano, dakle, Freedom Box turns 10. Dakle, to je 10. rođendan Freedom Boxa, gde su, šta su postigli, sve se to može videti i to je zapravo, meni je ideju za kućni server dao Eben Moglen kroz ova predavanja. Dakle, ja sam ideju dobio na internetu. Ok. I ne samo ja, bit će mnogi drugi su dobili tu ideju. Dakle, stvarni motivi, lični, kao što ste videli kada mi se pojavila reklama, ja sam dobio napad ospica, jednostavno neću da gledam reklame, to me užasno iritira, troši mi vreme i ne želim da se bavim tim. Knjiga broj 1 koja je izašla na srpskom se zove Doba nadzornog kapitalizma, mislim da je izašla pre nekog kratkog vremena ovde u Beogradu, inače se zove The Age of Surveillance Capitalism, ja sam to ulinkovao na Wikipedia stranicu za tu knjigu, možete da vidite nešto u knjizi, knjiga je ekstremno obimna i debela, ali ona razmatra društvene implikacije tehnologije, toliko. Onda imate i drugu knjigu koja se isto time bavi, koja ima zabavan naslov, Weapons of Math, ne Mass, nego Math Destruction, dakle, oružje matematičke destrukcije, otprilike isto, bavi se veštačkom inteligencijom i deep learningom i kakve sociološke posledice to pravi. O'Neill ide with capital N. O, još jedna slovna greška koja treba da se popravi. Ok, naravno, imate pritisak marketara koji mene toliko iritira da kad mi krenu priču da je vreme za sharing, kako da ne. Vi ćete to da mi kažete, ovde će, ok, vi ćete to da mi kažete, dakle, da mi objašnjavaju oni za sharing, a oni sve prave da bude maksimalno proprietari. Dakle, oni toliko znaju da mi iziritiraju da onda baš namerno neću da uzmem to što mi oni nude.
Onda tu ima ono pitanje, kaže, pa dobro, ako ne kriješ ništa, ako ne baviš se nikakvim kriminalom, kao što niko normalan se ne bavi, šta je problem da imaju pristup tvojim podacima neki veliki brat? Dakle, naravno, veliki brat je okej, ako je u pitanju neka služba koja radi za potrebe naroda, dakle, za zaštitu zakonitosti. Međutim, kao mali brat nije, zato što iritira sa dosadnim reklamama. Međutim, kako vreme ide, deca rastu, pa mali brat postane veći od velikog brata. Tako da sad je zapravo pitanje ko je tu moćniji i uticajniji, da li ovi koji se bave reklamama i parama ili oni koji se bave zaštitom zakona. Ili jednostavno, u mom slučaju, dakle, dvotačka koja treba da bude izolovana, ne treba da bude izolovana, ovde treba da se obriše blanko, još jedan tajpo, ja to neću. I onda zbog toga neću baš da ostavljam svuda podatke, neću svoj broj pasoša da ostavljam, mada to verovatno nikog ne interesuje, ali jednostavno ne osjećam se konforno na taj način, ne osjećam se konforno da imam video nadzor u stanu, možda je to iracionalno, možda je to subjektivno, ali valjda imam toliko prava da kažem ne želim to, ne odgovaram. Da li može drugačije? Odgovor je može. Kako može? Evo ga, payafreedombox.rocks, je li ulinkovano? Nije ulinkovano. Dakle, možete da ukucate ovo, nije HTTPS, nego samo HTTP, tu se nalaze moji nastavni materijali. Dakle, možda ću to da za Freedom Box, samo sačekajte, treba još papira, papir, evo ga, excuse me, payafreedombox.rocks, treba da dodam link, a možda da dodam i broj. Ok, to je to. Dakle, to je server koji je jedna Raspberry Pi mašina koja od doba korone više od godinu dana servisira moje kurseve. Mislim da je za tu mašinu solidan rezultat, ne može da se kaže. Ona je uslikana na mestu gde se zapravo nalazi, ispod gomile prašine kod mene na stolu. Tu stoji zaboravljena, ostavljena, s vremena na vreme kad treba da okačim neko saopštenje, ja joj pristupim remotely preko ovog ovde UTP-a, preko rutera koji se takođe nalazi negde ovde zaboravljen na stolu i to je to. Server, velika mašina. Dakle, da li su serveri velike mašine? To je predstava ljudi da je server nešto ogromno, veliko, moćno, strahovito važno, da vidim kako stojimo sa vremenom. Dobro, ne baš tako dobro. Međutim, to je tačno povremeno. Ako imate server koji servisira veliki broj klijenata koji mora da bude moćna mašina. Ako ste neki Google kome se obraćaju svi, sigurno morate da imate veliki server. Međutim, ako imate samo vaš stan kao korisnika i ljude koji žive sa vama u stanu, da li treba da bude velika mašina? Dakle, serveri su po predrasudama velike mašine koje zapremaju prostor. Skupe mašine. Onda, serveri troše puno energije. Okay. To se sve uklapa u velike mašine koje su moćne. Da li je to zaista tako? Neki serveri zaista jesu. Međutim, vi možete od Raspberry Pi da napravite server koji servisira par stotina studenta i da nemate nikakav problem. Dakle, ne treba svaki server da ima, i u ostalom i serveri se razlikuju po svojoj snazi. Naravno, zavisi potrebna snaga i computational power servera od toga koje usluge pruža i kolikom broju korisnika. Za kućne servere je danas dovoljan single board computer, kao što se vidi. To je malo struje, malo prostora. Malo struje, šta znači malo struje? Raspberry Pi se napaja iz standardnog napajanja koje je 5 V 3 A. To je 15 W. I to je maksimalna snaga koliko vuče. Dakle, 15 W. Malo struje, malo prostora, mala cena, vidjet ćete posledice. Dakle, server koji je naša tema uopšte nije velika mašina. On ne zuji, nema pokretne delove. Single board computer je idealan za kućne servere. On ima jednu ploču, što mislim da, single board computer, logično, no big deal. Međutim, šta je poenta? Da nema pokretnih delova, mada na Raspberry Pi možete da našrafite ventilator, ja ih ne šrafim, dakle ja malo koristim taj server, dovoljno da mi ne treba nikakav ventilator. Nema vibracija, nema buke, nema skupljanja previše prašine. Mala potrošnja, već sam spomenuo, 15 W za Raspberry Pi. Ima i nešto jačih mašina koji su single board computers, vidjet ćete sad malo kasnije jedan. U principu cena je mala, to je tu negde oko 100 evra sve u svemu, male su dimenzije. Idealno bi bilo da je i hardware open hardware, jer ljudi koji su paranoični da ih neko špionira,
Mada ne vidim što bi nekome bilo interesantno, ali ajde. U svakom slučaju, bolje je da imate open hardware. Mislim, mada kakva su iskustva sa reklamama, uvijek imate osjećaj da vam od nekud će da iskoči neka reklama. Dakle, idealno ljudi vole da je u pitanju open hardware i da bude kompletno sve dostupno i da bude sve kompletno free, da ne bude posle neprijatnih iznenađenja. I što se tiče bezbednosti, je bolje da bude open hardware. Sada ima puno single board computersa, ovde je link na Wikipedia stranicu single board computersa, ja ću pokažem dva ili tri tone koje imam. Ovo ovde je od moga prijatelja Rexa Davisa lenjer koji se sada koristi da pokaže da je otprilike 10 cm, od 2 do 12 Raspberry Pi. Dakle, ovo rastojanje odavde do ovde je 10 cm, ovo ovde je tu negde oko 5. Dakle, 10 puta 5 cm, 50 kvadratnih cm zauzeća prostora, jedno 2 cm visine, i to je peafreedombox.rocks server. Ovo je Raspberry Pi 3 koji je istih tih dimenzija, oko 10 cm je odavde do ovde, a ovo je Raspberry Pi 4 u malo lepšem kućištu, nije ovo rebrasto, nego je malo drugačije. Drugačijeg je materijala i ovo kućište trenutno najviše voli. Ovo je Raspberry Pi 3 koji ću da koristim za nešto kasnije. Ovo je Raspberry Pi 4 koji ima eksterni SSD. To će da bude kasnije u prezentaciji za Nextcloud prikazano. Zašto se stavlja eksterni SSD? Zato što je malo brži nego microSD kartica i drugo zato što ovde imate 500 GB, a na microSD kartici koju sam ja koristio za ove potrebe ove prezentacije maksimalno imam 128 GB. Dakle, to je razlika. Ovde je sa napajanjem i sa UTP kablom i to bi bio ceo kućni Nextcloud server. Dakle, cela, ovo je jače nego moja trenutna konfiguracija koju koristim za Nextcloud server. Ovo je jedna mašina koju sam kupio pre nego što se pojavio Raspberry Pi 4, dakle, to je sa jačim procesorom, Pine 64 mašina, to je ROG Pro 64 Pine, on je malo veći, dakle, ovo je 13-14 cm odavde do ovde, malo je deblji, malo je teži, ima malo veću potrošnju i to je jedna jača mašina. Odlična mašina, međutim, nije toliko popularna kao Raspberry Pi, što znači da ima manje softvera za tu mašinu. Koja ploča i koji softver? Prvo ploča, the winner takes it all. Dakle, ploča, što je poznatija ploča, to više softvera za nju. Što više softvera, to vam je poznatija ploča. Dalje znate, ovo vam je ono što vole da kažu pozitivna povratna sprega, mada ja sporim taj termin, ja to zovem samo pozitivna, samo povratna sprega. Dakle, to dovodi do toga, do nestabilnosti, da jedna ploča postane dominantna. Primjer je Raspberry Pi 4 i Ubuntu. Ubuntu operativni sistem imate sada za Raspberry Pi 4 posljednjih koliko godina i po dve dana, ali recimo za Pine 64 nemate. Ima nešto što su radili neki volonteri, amateri, što je okej možda, međutim to naravno nema stabilan update i, kažem, ono što odmah imam softver je za Raspberry Pi 4. Softver koji ćemo ovde pričati, o kome ćemo pričati, je Ubuntu server. Dakle, ovde je link na taj Ubuntu server. Evo ga. Onda, Nextcloud, tu je link na Nextcloud. Onda, Motion iOS. Motion iOS je video nadzor. To je ovako zabavno, međutim, kažem, ne volim to da imam kod sebe u stanu. Može da bude interesantno ako imate neki eksperiment koji se odvija nenadzirano u kancelariji, pa da pogledate, da vidite da li se nešto dimi ili se ne dimi i da li to radi kako treba. Freedom Box, od koga je sve počelo, koji će vrlo kratko, za nekih 15 minuta prezentacije, biti samo ilustrovan, neću da ulazim detalje. I ono host koji sam ja inače jako volao, koji jako volim i jako zna da me iznervira, zato što zna da ima poneki bug koji mi užasno smeta. Za smart home imate ove tri tačkice. Te tri tačkice je Raspberry Pi Smart Home Software Options, njih ima, mislim, ovde piše 9, ali tamo ih ima 12, jedan je Home Assistant koji sam probao, pa onda ih ima još i još i još i još i još i još. Dakle, očigledno, ideja nije ni nova, ni originalna, evo ga ovde, Nextcloud, Regain Control, Self-Hosted Productivity Platform that keeps you in control. Dakle, to je još jedan istomišljenik, ili Ubuntu on Raspberry Pi, yes, accept.
Ubuntu, meni će biti potreban Ubuntu server. On vam da najveću kontrolu, ali najviše morate da znate da biste ga koristili. I to su stvari koje će biti obrađene. Najviše ću da vam obradim Ubuntu server, gde ću da podignem prvo jedan web server, a potom Nextcloud server, a onda ću da vam pokažem Motion iOS ureda 15 minuta, Freedom Box ureda 15 minuta, Unohost još nisam snimio, to će isto biti reda 15 minuta i to je to. Dakle, ono što nije 15 minuta, to su ova dva. Ovo dva u zbiru su oko sat i po. Primer je jednog softvera za kućni server je Nextcloud. Dakle, Nextcloud je po meni jako lepo navršen i zaokružen softver koji se lepo razvija i brzo razvija. I to je cloud posmatran naopako. Dakle, your cloud, your rules. Dakle, nije ono što sam ja navikao od clouda da sad ja moram da se uklapam u nečija pravila, da to plaćam mesečno, inače će mi obrisati podatke, da ne znam gde mi se podaci nalaze. Jednostavno, to se nalazi kod vas u stanu, ako vam se nešto ne dopada, uzmete pa ga isključite, formatirajte ga i gotovo. To je free software. Ja mislim da je pod Afero GPL license, nastoje posle Own Cloud, dakle Frank Karlišek, evo ga, on je prvo napravio Own Cloud, pa je onda posle se odvojio od tih koji su bili investitori i napravio svoj Next Cloud, priča o Next Cloudu Wikipedia, evo je ovde. Ko je Frank Karlišek, možete njegove govore da pogledate, ima dosta zanimljivih. Nije baš po mom shvatanju kao Eben Moglen, ali ima dosta dobre priče njegove na mreži, tako da možete dosta korisnih stvari da naučite od njega, ja bar jesam. Vrlo je otvoreno, ima gomilu modula i počeo je kao alternativa za Dropbox, dakle da jednostavno vaše fajlove, koje verovatno i kad bih okačio broj pasoša i sliku naslovne strane na Dropbox, ništa se ne bi desilo, jednostavno osjećam se familijarno da to radi. Od toga je počelo, onda posle su narasle funkcionalnosti, tako da sada imate kompletan komunikacioni server tu. Struktura je modularna, možete da instalirate različite stvari, kalendar na primjer, mislim da je on by default. Komunikator ranije nije, taj communication, nije bio by default instaliran. Kada sam pripremao ovu prezentaciju, video sam da je on sada by default instaliran. Možete preko njega da radite video call, audio call i možete da imate nešto nalik SMS servisu, dakle možete poruke da razmenjujete. To ranije ne bi se primilo, zato što ljudi naviknu na jedan servis. Međutim, danas toliko imate tih servisa koji vam omogućavaju tu funkcionalnost, voice over IP i video over IP i poruke, da još jedan, pored Vibera, Telegrama, kako se ono zove, WhatsApp ili tako nešto, ili još nekog sličnog, još jedan neće da bude neki veliki problem. Dakle, mnogo drugih ima tih komunikacionih programa. Dakle, postoje i mnogi drugi programi. Dakle, ne znam tačno na šta sam sa mnogo drugim mislio kada sam pisao. Postojalo je još nešto, to se zvalo Nextcloud Box. Ono što ću vam ja pokazati kako se pravi, to je upravo Nextcloud Box. Nextcloud Box je bio jedan lepo zapakovana kutija na kojoj je pisalo Nextcloud i ona je na sebi imala, gle čuda, Raspberry Pi sa kojim ja radim ovde i hard disk, ja sam to uradio na primjeru sa SSD-om, dakle ovde je 1 terabajt, ja sam stavio 500 gigabajta SSD koji ne zuji, nema vibracije, nema ništa. I to je bio ovakav proizvod. Međutim, to je sold out, dakle rasprodato je i to je nestalo zato što se Western Digital, koji je taj Nextcloud Box, to je tako izgledao taj kućni server, oni su davali diskove, povukao iz tog posla. Zašto, kako, ne znam. Međutim, postoje, ja mislim da je ovde Other Devices, postoje alternative koje rade istu stvar. Dakle, ovo što vam kažem, kućni server, oni postoje veći, oni se prave i prodaju se, na primjer ovo je nešto novo što ja nisam video ranije, sada kada spremam ovo predavanje sam video da to postoji, ovoga se sećam od ranije, ovo ne, i tako dalje. Dakle, Nextcloud Box sam po sebi, u alternativi možete da kupite gotov. Ono što vam ja pokazujem, možete da kupite ekvivalent Nextcloud Boxu, ono što ću vam ja pokazati je kako se podigne Ubuntu server i kako se na njega instalira Nextcloud i da je to prilično jednostavno. Dakle, to je to. Sledbenici, to sam vam pokazao, to je ono što je nastalo kada je Nextcloud Box prestao da se prodaje. Šta su ciljevi ove radionice? Da pokaže da je kućni server mogući, da pokaže da je koristan. Ja lično volim da imam to.
prilično ne volim, ja nisam čovjek koji voli da deli svoje podatke i ne volim da kačem ništa na Facebook i slične stvari. Dakle, čini mi se da je to relativno pouzdano. Ne volim, volim privacy, da pokaže da nije suviše teško napraviti ga, da skrene pažnju, ZŽ treba da se popravi, da skrene pažnju da cloud koji nije pod vašom kontrolom nije uvek vesnik lepog vremena, da jednostavno i vrši neku vrstu invasion of your privacy, ja bar to tako osjećam, ako vi ne osjećate, izvolite pa koristite cloud koji je javni i kačite svoje privatne slike na Facebook. Dakle, da podstakne i da podstakne dalji rad na kućnim serverima. Osim toga, može da bude zabavno. Praktični deo, to će da počne sada. Samo da vidim kako stojim sa vremenom. Obično stojim sa vremenom katastrofalno, te stoga ni ovo neće biti izuzetak. Dakle, već smo probili vreme. Praktični deo, pa počet ćemo od kraja. Počet ćemo od najsloženijih stvari. Prvo ću da podignem Ubuntu server na jednom Raspberry Pi 4 mašini i tu ću da podignem Apache 2. Zašto to radim? Zašto od toga počinjem? Pa to je meni najjednostavnije, zato što sam to radio da bih napravio server za moje studente. Onaj payafreedombox.rocks. Kome može to biti interesantno ako želite da pravite neke svoje prezentacije za neku vašu firmu ili tako nešto, to može biti interesantno. Mojim kolegama sa fakulteta to može biti interesantno ako im se dopada kako sam ja napravio moj server payafreedombox.rocks. Onda, sledeći korak je ono što takođe koristim sada, to je Ubuntu server Nextcloud. Dakle, da imam Nextcloud na Ubuntu serveru, dakle isti operativni sistem, samo je softver koji se instalira na tom operativnom sistemu drugačije. A onda idemo na nešto sasvim različito. Ova dva mislim da su negde sat i po vremena. Onda to je već snimljeno. Motion iOS traje kratko, reda 15 minuta i to je kratka priča kako možete da napravite video nadzor. Lako se napravi, lako se pusti, ne dopada mi se što nije secured konekcija i to može da se stane za vrat zato što možete da napravite virtualnu privatnu mrežu u stanu pa da pristupite virtualnoj privatnoj mreži, ali da vas ne gijem sada sa tim. Dakle, ovaj Motion iOS vam pravi jednu web kameru od Raspberry Pi-a i to preferably Raspberry Pi 3 koji je već demodiran pa ne znate šta ćete s njim i sa nekom starom web kamerom možete da napravite vrlo lepu wireless kameru, internet, IP kameru. Okay? Onda Freedom Box koga sam već snimio i to je kratko, reda 15 minuta, nisam ulazio u detalje pojedinih aplikacija, samo sam vam pokazao instalaciju operativnog sistema. Unohost sam snimio jednom, ali mi se to ne dopada, kao što mi se verovatno ni ova prezentacija neće dopasti, ako ništa drugo, zbog milion slovnih grešaka, i možda ću je snimiti ponovo. Dakle, Unohost ću definitivno snimiti ponovo, to je reda 15 minuta do pola sata. Dakle, ove dve teme su sat i po, ove tri teme su, recimo, sat u vrh glave. Ovo može biti dosadno, jer je takva priroda problema. Dakle, kada vi instalirate server, prva stvar je da se updateuje sav software. To su stotine megabajta, to zna da traje. Onda da to snimam ne ide. Onda uzmem pa napravim pauzu. Onda odlutam i radim nešto drugo dva sata, posle ne znam gde sam stao, šta se desilo. Drugi pristup je, koji sam ja poštovao dosledno, da ispratim kako to radim u praksi. Pa ja uzmem i pustim nešto da se updateuje, pa onda pripremam nešto što će da bude kasnije. To je tako u praksi, ali za nastavu nije dobro, zato što napravi zabunu. Ne zna se da li je prvi projekat ili drugi projekat ono o čemu se trenutno priča. Vidjet ćete, ne znam koliko će biti upotrebljivo. Na kraju je rezultat do sada jedan Apache 2 server, to je već snimljeno. Nextcloud server, to je već snimljeno. Dakle, pokazano je koliko je elegantno pokazano, na vama će biti da prosudite. Najbolje je da to sami radite, a sada kada nemam kontakt sa ljudima, ne znam kojim je predznanje i ja ne znam kako da se prilagodi. Dakle, ovo je kad pričam sam sa sobom, dakle, kad pričate sami sa sobom, ne znate da li vas sagovornik sluša, da li vas razume, da li mu je to što pričate zanimljivo. Tako da je dobra šansa za promašaj. Kad snimam predavanja koje sam ranije pred živom publikom držao, to je jednostavnije nego ovo. Eto, to bi otprilike bilo to za ovu radionicu. Želim vam puno sreće. Šta ću ja da uradim sada? Ja ću da popravim ovih milion slovnih grešaka koje sam zapisao. Verovatno ih ima još koje nisam otkrio. I onda će vam ova prezentacija biti dostupna, a verovatno i ovaj ceo video zapis. Ok, to je bilo to za teorijski deo. Sad, gde se ovo gasi? A, gasi se ovde. Klik, stop.